Biznis inkubator centar osnovan je 2008. godine, a osnivač je grad Kruševac. Biznis inkubator centar pomaže malim i srednjim preduzećima u njihovom poslovanju, a do sada je od njihovog osnivanja prošlo preko 120 firmi. Kao dodatna delatnost u biznis inkubatoru otvoren je biznis studio koji stanari mogu da koriste u svrhu reklame svojih proizvoda. Planovima za narednu godinu direktorka biznis inkubator centra Martina Manojlović. Mi imamo velike planove za sledeću godinu. Projekat parka je naš najveći projekat i nešto sa čime se mi ponosimo. Radimo marljivo već nekih godinu dana na tom projektu i kada je premijerka dolazila u naš grad, kada smo slavili veliki jubilej 650 godina osnivanja grada Kruševca, ona je i odobrila ovaj projekat. Kasnije smo došli do projekta za izvođenje, zatim projekta za izgradnju i dobili smo i građevinsku dozvolu. Na svim tim projektima je radila firma Energoprojekt iz Beograda i sada čekamo odobrenje za izgradnju i za početak izgradnje parka. Velika stvar za naš grad, to će biti veliki i razvojni i industrijski centar. Želimo da nam mladi nekako ostanu u Kruševcu, da ovde razvijaju svoje biznise, da gaje svoje porodice, jer Kruševac zadnjih nekoliko godina karakteriše progresivan razvoj u svim segmentima, i kulturno, i bezbedonosno, i turistički, i sada inovaciono. Kako je navela direktorka ovog preduzeća, tekuća godina bila je vrlo uspešna kako za biznis inkubator centar, tako i za preduzetnike.